Poštovani slušalci, dobro veče. Dugo smo najavljivali emisiju o tetoviranju. Moj gost, Aleks Marjanović, tatu majstor iz Niša. Dobro veče. Dobro veče, pozdrav svim slušalcima radija. Pošto je tema veoma opširna, krenut ćemo sa upoznavanjem najpre mog gosta. Koliko dugo se baviš tetoviranjem? Pa ovako, tetoviranjem se bavim, verovali ili ne, 22 godine, obzirom da ih imam samo 37. To je vrlo dug period, ali to je zbog toga što od kako sam uradio na sebi prvu tetovažu, sutradan je to krenulo. Profesionalno se bavim tetoviranjem preko 16 godina, mislim na profesionalnu opremu, inače na sve ono pre toga, sa svim tim pre toga ima 22 godine, od 89. Pa to je veoma dug period. To je preraslo i u profesionalno tetoviranje kasnije. A to je preraslo i u način života. Super. Kako si odlučio da baš to radiš, taj zanat, da tetoviraš ljude? Pa ovako, ja sam to doduše i na mom sajtu napisao, u mojoj biografiji. To je krenulo od nekog mog 6. razreda osnovne škole, kad sam crtao, precrtavao, volao jednostavno to da radim i crtao sam po sebi. A to je jedna od najboljih naznaka da ću da se bavim, ili da se bavim time, ili da budem istetoviran, kao što jesam. I jedno i drugo. Izvini, crtao si hemijskom olovkom ili nekim bojama? Da, hemijskom, drvenom, čemu god sam se. To nije bolno kao tetoviranje? Nije, ali je sad interesantnije dosta. Ajde da uđemo tu srž tetovaže, od kada ona datira, možeš nam nešto reći više o tome? Precizne neke informacije vezano za to ne postoje, inače postoje neke naznake da i 2400 godina pre nove ere su na nekim mumijama nalazili tetovaže sa nekim simbolima, tako da li je to bilo dekorativnog karaktera ili eventualno bilo prikazivalo pripadnost nekom plemenu ili nečemu, se ne zna, uglavnom nalažene su tetovaže. Reč da tu potiče od tahićanske reči, koliko sam ja čitao te enciklopedije i to? Pa, tatu ima dva glavna porekla, da, od polinezijske reči koje znači udarati nešto i tahićanske koje znači tatau, koje znači obeležiti nešto. Znači udarcem obeležiti nešto? Upravo tako. Dobro, kako možemo odrediti značenje tetovaže? O čemu se to gleda? Pa ovako, postoji u raznim kulturama značenje tetovaže, znači Maori imaju jedan specifičan način tetoviranja, Kinezi, Japanci takođe, Evropljani, Amerikanci, tu se nešto mnogo ne razlikujemo, ali ima i tu isto razlika, nekih manjih. Nebitno da li je to vezano za kulturu, uglavnom tetoviranje kao tetoviranje je većim delom kod ovog savremenog sveta stvar pojedinca. Kako, na primjer, okarakterisati moderno tetoviranje, današnjica, znači, ovo što mladi ljudi tetoviraju? Moderno tetoviranje u tom nekom tehničkom smislu, zanatskom smislu, znači profesionalnu opremu, kompletno sterilisanu i za jednokratnu upotrebu igle, to je nešto što podrazumeva moderno tetoviranje. Sad, postoji mnogo stvari koje utiču na samu tetovažu, a to je sam tatu majstor. Znači, na prvom mestu idete kod proverenog majstora, gde ste pre toga videli neke od njegovih radova, gde ste upoznati o sterilnosti svega i sve ostalo onda posle toga. U principu sa dobrim tatu majstorom dolazite do dobrog rešenja, jer ako tatu majstor nije sposoban da vam iznese sliku koju vi imate u planu, onda bolje idite kod drugog. Sad ono pitanje koje brzo smo došli do njega, samo da kažem, a koje najviše zanima naše slušalce, koji se vjerojatno nisu tetovirali nikada, hoće da probaju, ali imaju strah od onog bola. Kako to? Da li boli tetovaža? Kakav je bol? Možeš li nam reći nešto više o tome? Pošto verovatno imaš na sebi neku tetovažu. Pretpostavljam. Pa ovako, moje neko mišljenje da posle treće tetovaže kreće uživanje u tetoviranju. Dobro, a ona prva znači... Prva tetovaža, krenut ću od prve. Ajde. Prvo i najosnovnije je da je najveći strah od tetoviranja. Znači, strah je najveća predrasuda ko reši da se tetovira. Strah od bola inače, jer svako vam kaže jedan kaže jedno, jedan kaže drugo, dok ne dođete i sami ne probate, jer je bol vrlo specifična. Nije veliki intenzitet boli,
ali je specifična i ne može skoro ni sa čim da se uporedi. Mnoge devojke i žene su rekle da boli mnogo manje od depilacije i epilacije. Ja stvarno ne mogu da kažem da boli manje, ali više nisam se nikad ni depilirao ni epilirao, tako da inače tetoviranje može da boli, baš da boli posle 4 do 5 sati uzastopnog rada, kad je već koža upaljena i to. Da, upaljena, da. Onda se staje pa se nastavlja sledeći put. Rekli smo nešto oko depilacije, to znači može da se uporedi sa tim bolom ili je to sasvim neki drugačiji bol? Može da se uporedi sa tim da je manji od tog bola. Ja se nisam nikad depilirao i ne znam, ali sam se tetovirao i to u ovom studiju baš kod Aleksa. Eto, to sam vam otkrio, dragi slušalci. Znači, može da se uporedi sa depilacijom, da kažemo. Moje mišljenje je da depilacija mnogo više boli, a samo tetoviranje ponekad čak ta sama bol i stvara i uživanje. Ne znam kako to da objasnim, stvari znam kako da objasnim, ali to je već tema za drugu emisiju i za nešto, za neke druge priče. Šta ste da te pitam još nešto? Znaš ono kad kažu žene više podnose od nas muškaraca, ja mislim da je tu malo i nije tačno to, jer faktički žene rade neke manje površine, nešto, da li one više podnose taj bol? Ovako, to sad, ako ti i ja kao muškarci pričamo, možda bude vrlo diskutabilno. Inače, ja iz ličnog iskustva potvrđujem da žene mnogo bolje podnose bol od muškaraca. Mnogo se više plaše kad dođu po prvu tetovažu, ali mnogo bolje podnose bol. Ja mislim da isti intenzitet bola imaju i muškarci i žena, ali muškarci žene mnogo bolje podnose. Čak kako sam čuo da mi muškarci ne bismo mogli da podnesemo porođaj ako bismo trebali taj intenzitet bola da izdržimo. Ne smem da pomislim na to uopšte. Gde je najbolje mesto za tetoviranje? Znači, dođem ja kao potencijalni čovjek koji hoće da se istetovira, a ne znam, znači, pa pitam tu majstora, šta misliš ovu sliku, gde bi, sve zavisi od slike, ja to znam, ali neko mesto koje je lepo, koje se danas tetoviraju ljudi. Ovako, prvo, ono bitno, to je ono što sam rekao, što je bitno kod kog tetomajstora trebate da odete, je nije samo staviti sliku na kožu. Tetovažu morate vi da nosite, a ne ona da nosi vas. Znači, mora da prati linije mišića, mora da bude stavljena na mesto na kome je mesto da bude. Znači, ako postoji jedan uži deo tela pa se širi na gore, recimo od zgloba na gore, mora se nađe slika koja je dole uža, gore šira, ili se pravi, sklapamo iz više slika jednu sliku, tako da ja sam tu da kažem neke stvari vrlo bitne, u smislu da je to trajno, da ako odlučite da radite tetovažu, da tu nemojte uopšte da razmišljate o prekrivanju ili skidanju, odlučite čvrsto, onda će to da bude to do kraja života i to će da postane deo vas. Kako da budemo sigurni i bezbedni oko steriliteta igli? Jer u većini slučajeva postavlja se to pitanje, naravno ko se istetovira, da li si siguran da je to sve čisto i tako dalje. Kako da budemo? Možemo da vidimo nešto ili kako to ide? Pa ovako, u principu, ja se sad stavljam na mesto neko ko je, recimo, rešio da se tetovira, nikad nije imao tetovažu. Pored toga što bi se raspitao od nekom, recimo, majstoru, ušao bi unutra i pogledao bi prostor. Znači, da li je sterilno to čime se radi. Ljudi retko, jer ne znam iz kog razloga me pitaju, kao da li je to sterilno ili nije, onda meni to bude baš drago i onda im sve objasnim lepo, da njima bude lakše. Nema potrebe da se stidite da pitate bilo šta vezano za to. Ako dođete kod mene ili kod bilo koga, tražite apsolutno sve što vas interesuje, tattoo majstor mora da vas uveri da je to sve sterilno. Ako vidite bilo kakvu sumnju, idite odatle što dalje. Šta ljudi, momci, devojke i žene najčešće tetoviraju? Imaš neku predstavu o tome? U principu nema pravila, znači, ali kod nas devojke recimo rade dosta male tetovaže, u globalu dosta male tetovaže u odnosu na zapad, ja ne znam, verovatno su dosta njih gledali Miami Ink, LA Ink, gde se sve rade ogromne tetovaže, bilo da su to muškarci ili žene u pitanju, i kao tako male tetovaže, one baš i ne dozvoljavaju da svaki detalj dođe do izražaja, pa zbog toga moraju tetovaže da budu, što se kaže, osakaćene za neke delove, ali u principu sitnija tetovaža može na malom mestu, inače na drugačije nema šanse. Da li je moguće kasnije preporuka stare tetovaže? Znači, ako neko u vojsci bio tetovirao one tenkove, šta je već znamo, na srca i to, zašto one zelene tetovaže što su nekad bile? Da li je moguće to da se preradi, prepravi i
kako se, na koji način možemo doći do idealne slike ako želimo da to prekrijemo, prepravimo i kako već to se kaže? Pa ovako, prvo mi je bitno da vidim sliku, da vidim koliki je intenzitet boje, koliko je ostao na koži, onda prilikom prekrivanja mora da budu tamnije nijanse na tom delu gde je tetovaža, da se ona ne bi videla. Znači, bira se slika koja će najmanje 2 do 3 puta biti veća od te, stare tetovaže. Znači, onda u dogovoru s tatu majstorom biramo motiv, s tim što u 99% slučajeva ne može da bude ljudsko lice, jer na tom mestu će da se vidi ova stara tetovaža ispod, ali može dosta da se to prekrije, čak 99,9%, ako je prihvatim da radim, ne vidi se ništa ispod staro. Da vas posjetim da je ovo uživo emisija, moj gost je Aleksandar Marjanović, tatu majstor iz Niša. Reci mi kakvom bojom se radi tetovaža, jer postoji naziv za nju, jer postoje više boje, na primjer crvena, žuta, zelena, šta ja znam, koje tu boje idu uglavnom? Ovako, postoje sve nijanse boja, s tim što postoje razni proizvođači tih boja za tetoviranje. Ništa se ne proizvodi kod nas, imaš raznih proizvođača, sada ne nabrajam, Star Bright, Intenze, Mickey Sharp i tako dalje. To su neki od renomiranih proizvođača, to su boje koje su atestirane i isključivo služe samo za tetoviranje. Boje su inače biljnog i hemijskog porekla, koje su atestirane za tetoviranje. Sve nijanse postoje i mogućnost pravljanja raznih drugih nijansi u dogovoru sa mušterijom.